Poštovani gledaoci regionalne karton televizije, dobro veče. Pozdravljam vas u nadi da ste dobro, jer primjećujem ova 2-3 dana, da li to ima veze sa temperaturom, da narod je mnogo nervozan, da poprilično ima tu pogled, ako može tako da se kaže. Međutim, mi tu ne možemo baš nešto mnogo, kad je pogled u pitanju, ali naš pogled treba da bude ustremljen na neke druge stvari. Ja bih se kao prvo zahvalila ljudima koji prate ovaj naš kanal. Čim pratite, znači da vas teme zanimaju. Nadam se da do sad i nije bilo tako loše, zato što ipak mi smo novi u ovom poslu i tema je mnogo i prosto ne znamo nekako nekada kako da ih obradimo da bi vam što plastičnije to objasnilo. Ja sam malo pustila našu muziku, to jest nama se sviđa, možda se i vama sviđa, ako ne, mislim, izvinite. Moram da vam kažem, danas je dan bio jako težak za mnoge ljude, pa i za mene. Iskreno da vam kažem, doživjeli smo na poslu mnogo neprijatnosti, mi svi tu koji radimo. Mislim da sam vam u nekim od videoklipova pričala tako kako se ponašaju neki ljudi koji tako upadaju vam u život i misle da je to kao sve normalno. Znači, mi danas zatičemo čovjeka, nepoznato lice, koje ide sa sveskom i tako zapisuje. Molim vas, ako ste vi osoba iz vodovoda, kanalizacije, bilo koje firme, dužni ste se predstaviti, dužni ste pokazati svoju legitimaciju i kazati šta vas interesuje, šta želite. Međutim, pojavljuje se čovjek koji nosi svesku, olovku i zapisuje na naš upit, izvini, ko si ti, on kao nešto priča, boli njega grlo, a stavio masku. Međutim, da vam kažem, neki ljudi koji su onako, kako da vam kažem, dobri ljudi, ali ne žele da ulaze u neku diskusiju, ne žele da se svađaju, ne žele da to izgleda onako neka frka i onda se u prvi mah začude, neće da se petljaju, povuku se i situacija ostane nerješena. Međutim, moram da vam kažem da sam ja reagovala. Ja sam uporno insistirala da on meni objasni ko je on. Zašto on popisuje lokale, zašto on popisuje vlasnike, da li ste vi iz poreske, ako ste iz poreske morate imati legitimaciju. Opet kažem, ako ste iz bilo koje institucije, vi morate da imate legitimaciju. Pa ja imam svoju ličnu legitimaciju, svaki građan. I bilo ko da me zaustavi od nekih organa, tipa policija, sudovi, ovi, oni, ja sam dužna pokazati svoju legitimaciju. Na kraju mi moramo ipak biti popisani na ovoj zemlji, da se zna koliko nas. Međutim, ovaj video bi bio opet u sklopu te institucije kombinacije. Znači, Čikica ima nekih, pa tako, 70 godina i ja njemu insistiram da on meni kaže ko je on i jednostavno neću da dozvolim da to tako prođe. I on kaže meni, što to tebe briga? Halo, bre zemljače, kako što to mene briga? A mene je briga, ima da mi kažeš ko si. On meni kaže, zovi policiju. Ja kažem, jel postoji razlog da ja tebi zovem policiju? Kaže, pa ne postoji. Pa što da ti zovem policiju? Šta ti hoćeš sa tim potezom? Međutim, Čikica kreće. Ja sam invalid. Pa reku, u svoj poštovanje prema vama što ste vi invalid, ali mislim, kakva ima veze ta vaša sveska i popisivanje. I pošto je on vidio da ja ne odustajem, kao što ja nikad ne odustajem, ali nikada ne odustajem od bilo kojeg problema koji se nađe na mom putu. Idem do kraja dok saznam o čemu se radi. Jer ljudi su pokvareni, zli, imaju loše namjere, licemjerni su, pretvaraju se. O manipulatorima da ne pričam. Oni siroti i dalje misle da je neko lud i da neko nasjeda na njihove fore i fazone, osmijehe, viceve i tako dalje. No da se vratimo na Čikicu. Čikica kreće.
Ja sam došao da vidim, ovde se iznajmljuju neki lokali. Rekao, ovde se ne iznajmljuje ni jedan lokal, ulica je puna. Nije tačno, pa rekao, kažete im precizno šta vas interesuje. Koji je za vas lokal tu prazan? Ovde nema ništa prazno. Sve je iznajmljeno. Kad je on vidio da neće se razgovor baš završiti tako kako on mislio, ja kažem, vidi, 2 minuta imaš vremena da izađeš iz ove ulice. A kao prvo daj mi svesku da vidim šta sam zapisao. Pazite, molim vas, on je nas sve tu iz ulice popisao. Ja, mi smo se tu počeli otimati za tu svesku. Ja sam bila u stanju da mu poderem tu svesku. Jer vidi se da on je ništa. Niko i ništa. Nikakva institucija, nikakav predstavnik. Znači, on je privatno poslat od nekoga da popiše tu nešto što nekoga tamo zanima. To su vam te kombinacije. Jer je neko smislio kombinaciju da tu sad nešto krene. U nekom od lokala. Pa da se vidi taj neko tamo, neko da odluči šta bi tu bilo. I sad, da pustim pjesmu. Šta se tu desilo? Desilo se da sam ja njemu bukvalno svesku otela. I istrgla taj papir u kojem je on nas popisao. I okrenula sam se i otišla u drugu ulicu. On je išao za mnom u pekar, u mesar. Ja sam namjerno ulazila u razne radnje da vidim šta će on da uradi. On je mene svo vrijeme pratio. I onda sam na kraju obišla ja krug oko cijelog tržnog centra i ušla kod jedne ženice koja prodaje rublje, pižame i tako, eto, znate već šta, koji je to program. I on sad ne može da podnese. Ne može da podnese. Stoka jedna, odvratna. I kao tobože on šapće, jer kao tobože njega boli grlo. I on tobože ne zna da priča, jer njega boli grlo. I on se unosi meni u facu. I pazite, uzima papir ovako. Papir, olovku. I on meni piše. Ja sam invalid, prijavit te policiji što si maltretirala invalida. I ja počnem da se smijem. Rekao, super što si invalid koji piše na papir, a super što stoji žena i gleda kako si glup. Rekao, vidi, ako te je poslao neko iz vladajuće stranke, mislim, ta priča kod mene ne prolazi. Znači, marš odavde, nemoj da te vidim ja više ikada. Nemoj da me nerviraš da ti stvarno zovem policiju. I sad, on je otišao. Mi se, naravno, svi tu skupimo ko neki kućni savjet, jel? I krećemo u diskusiju. Ja sam bila jako bijesna. To je bilo negdje oko, danas oko 16 časova, tako, 16:30. I tako vas budala jedna iznervira, uništi vam dan, vaše raspoloženje, volju za radom, a u stvari ne radi se sad više toliko ni o tome što tebi neko uništi raspoloženje ili volju za radom, nego što se ti sad brineš, šta je to? Kakve su to sad nove namješteljke? Ja njima kažem, ljudi, ovo nije naivno, šta je vama? Oni su tu u krađu. Od ozgo, sa korporacija, spustili na gradske institucije. Sa gradske institucije, na nas male. Ali ja sam to govorila još prije 3-4 godine. Vidjet ćete šta će se dešavati. Ja sam prosto vidjela da se taj prag lopovluka, prevara, spušta, spušta, spušta i dolazi do nas. I sad vi takvi treba da se vratite na svoje radno mjesto i da budete super skoncentrisani da radite. Ma kako da ne? Kroz to sve bih htjela da kažem, ta institucija, kombinacije koja se, kako da kažem, nastavlja, htjeli ne htjeli u ovu našu diskusiju. Vi ćete sigurno sad pitati, a šta sad tu možda se desi? Pa sad, Čičo je popisao koliko ima lokala praznih, navodno. Koliko ima punih, tu sad kreće tamo neki mafijaški dogovor. Ko će tu da se doseli, ko će nas da obrađuje ko francusku polutku. Imali smo mi jedan slučaj gdje je došla ekipa i onda jedni su nam se ulagivali, jao, jel imaš 50 evra, molim te, jel imaš 100 evra, e do preko sutra, do zakustra. Onda tako neko da 20 evra, 50 evra, za 5-6 dana njih nema. Vi ne biste vjerovali da ljudi otvore lokal sa prodajom mobilnih telefona i budu mjesec dana i pozajme od ne znam koga i oni se odseli, a mi u ulici smo donji za 1000 eura.
Mislim, ja ne pozajmljujem, da se razumijem. Vi kad pozajmite jednom, tu je kraj. Ali ima ona isto druga situacija gdje ti pozajmiš da tu osobu vidiš. Pa onda ima šta da vidiš. Ali bolje da padne osoba na 50 evra i 100 evra nego na 1000 evra. Ja mislim da ćete se složiti sa mojim stavom. Ljudi su zlo veliko. A posebno kada misle kako će da vas uhvate na neke emocije. Kao tipa nekomu bolestan, na samrti ili tako. Mislim, to je kombinacija iz Srbije.